početku da vam kažem da je ovo nastavak nečega što sam ja radio prošle godine. Jesenas smo imali seminar u Velenju, verovatno su neki od vas bili prisutni. Ja sam tada Jaki rekao da ovakva jedna tema zaslužuje više od jednog treninga, tako da ja nastavljam ono što sam radio jesenas, dakle imat ćemo trening 3-4-3, inače ja sam bio deo stručnog štaba reprezentacije Srbije i trenera Muslina i da vam kažem ono što je jako bitno, od 10 utakmica u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, mi smo svih 10 utakmica počinjali u sistemu 3-4-3, odnosno u osnovnom rasporedu 3-4-3. To isto može da bude tema za razgovor, da li treba počinjati uvek sa istim osnovnim rasporedom ili ga menjati. Naši protivnici u kvalifikacijama su ga uglavnom menjali. Dakle, mi smo uvek igrali u 3-4-3 i ovo što ću vam danas pokazati ipak je neki moj, kako bih rekao, lični odnos prema tome, prema sistemu 3-4-3. Dakle, kada bi ovde bio naš selektor koji nas je vodio Muslin, onda bi to bio njegov trening i njegov odnos prema tome. Ja mislim da ovo je slično onome što smo radili, ali ima dosta moga i moram da vam kažem da sam ja proveo 7 godina u Singapuru kao tehnički direktor federacije, puno radio sa trenerima i došao sam do zaključka da trenerima ne smeš da namećeš tvoj trening, odnosno tvoju vežbu. Ti trenerima objasniš filozofiju igre, odnosno moraju da znaju filozofiju igre, kako će je sprovesti. Mislim da to treba ostaviti trenera i mislim da svako od vas mora da ima lični pečat u onome što radi. Dakle, i ovo što ću ja danas pokazati, to je nešto slično reprezentaciji Srbije, ali sa mojim ličnim pečatom, kao što mislim da svako od vas kad pravi trening mora da ima lični pečat i mora da ima svoj trening iza koga će stati. Ovo što ćemo raditi danas na terenu, to je sistem 3-4-3 protiv sistema 4-4-2. To je jako bitno. Inače, samo da vam kažem jedan detalj oko promene osnovnog rasporeda. Recimo, mi smo igrali 2 utakmice protiv Velsa u ovim kvalifikacijama. Sećate se da je Vels na Evropskom prvenstvu napravio čudo igrajući 3-4-3. Prvu utakmicu, mi smo se pripremali da ćemo igrati protiv sistema 3-4-3. Prvu utakmicu u Cardiffu, oni su odigrali 4-4-2. Prvi put su odigrali posle mnogo godina sistem sa 2 u špicu. Vaux i Robson Kanu su igrali tamo, a onda kad su došli u Beograd igrali su 5-4-1, tako da sva naša priprema za sistem čuveni 3-4-3 Velsa je palo u vodu jer su oni odigrali druge sisteme. Istovremeno mi nismo odustajali od našeg osnovnog rasporeda i ne znam da li ste i koliko ste pratili kvalifikacije. Mi smo u jednom trenutku došli do krize igre, nastavili smo da igramo 3-4-3, odigrali smo ga do kraja, ali nije funkcionisao kao u početku. Što se tiče današnjeg treninga, dakle, to je ono što vam kažem, ovo što ću ja pokazati, to je moj odnos prema ovom treningu, a niko nema obavezu da misli isto tako, jer tako ovo nije na nivou nekog pravila ili ne daj Bože zakona, ja vam pokazujem kako ja to vidim, a svako od vas naravno ima svoje viđenje. Ovo je o uvodu u trening i vidite, za mene je mentalna koncentracija jako važna. Vidite da je to taj drugi deo i ne znam kako vi radite, da li u početku treninga zabavljate igrače ili ih odmah trenirate. Ja odmah treniram igrače i evo, juče sam imao taj pripremni trening sa momcima iz Izole i već u ovom delu, već u početku je ozbiljan rad, odnosno ja mislim da taj prvi deo treninga gde, ajde, kao radi se taktika ili neki zabavljaju igrače, da mora da bude usmeren na ono što ćemo raditi, ali ozbiljno usmerenje. Dakle, mi smo već pravili trojke u tom nekom početnom delu, podizali komunikaciju, razumevanje, postepeno povećavali ritam. Jaka mi kaže da vi imate taj trening, odnosno izgled treninga kako će biti, to je izgled, odnosno raspored tog prvog dela gde ćemo raditi pasove. Ne znam kako vi mislite o tome. Ja se užasavam od toga da trener
trening počne da Jaka i ja stojimo jedan naspram drugog i odigramo pasove jedan drugom. To može da se radi ispred zgrade kad siđu deca na ulici, ali na treningu ne. Tako da vidjet ćete, igrači su odmah raspoređeni u sistem 3-4-3, imamo 10 igrača, rade sa 3 lopte, povećavat ćemo kompleksnost vežbi i kao što sam rekao, već pravimo trojke, već ih upućujemo na saradnju, već dajemo neke mustre kako bi to moglo da izgleda. Tako da već u tih prvih 10 minuta mi smo u sistemu 3-4-3, mi vezujemo trojke, mi radimo neku kombinaciju koja je u stvari osnov svega ovoga, jer trening koji ćete vidjeti danas je orijentisan na fazu napada, je li tako? I naravno da je pas igra ključni deo. Ovo je početak, je li tako, bitan element i tu ćemo raditi posed. Samo ono što hoću da vam kažem je da u principu u svemu tome što će se raditi, rade se principi napada. Principi napada koje svako može da ima drugačije. Ja kažem, principi napada su širina, dubina, je tako? I to je neko pozicioniranje gde ćemo staviti naglasak. Zatim je to pokretljivost, zatim je to podrška igraču s loptom, probojnost i kreativnost. Dakle, to su 6 principa napada koji će ići kroz ceo trening i 6 principa napada do kojih ja držim. Ali ne morate vi. Vi možete da imate vaše. Tako da ćemo trening početi sa tim, a opet vam kažem, sve vreme treninga se u stvari radi to. Jer ako ne postoji širina, dubina, ako nemamo pokretljivost, ako nemamo podršku igraču s loptom, naravno probojnost za prilazak golu i kreativnost, onda je to nešto drugo. Kad kažem kreativnost, ne znam kako vi mislite o tome, kao što je kreativnost bitna za igrača, ajde da kažemo možda pogotovo za napadače, tako je po meni kreativnost isto bitna za trenera. Dakle, bitna za trenera da, ajde izvinite reći to, da ne radi copy and paste, kao što se često radi danas, nego da prikuplja informacije, a onda na osnovu informacija da napravi nešto svoje lično i za koga će on da stoji, ono što će najbolje razumeti. Tako i u ovom današnjem treningu, kad govorimo o kreativnosti, kreirane su 3 različite igre koje obrađuju ono što nam treba za taj deo terena. Dakle, napravljena je igra koja će nam omogućiti da istreniramo ono što hoćemo. Dakle, u početku mi ćemo imati samo ovaj posed, odnosno imat ćemo jednu malu zanimljivost igre da 2 ekipe će imati 2 različita cilja. Odnosno, crvena ekipa koju odmah rasporedimo u 3-4-3, jer po meni taktika počinje sa organizacijom. Dakle, u 3-4-3 pokušava da zadrži posed lopte, ako odigraju 10 poena, to je za njih bod. A druga ekipa, bela, u sistemu 4-4-2, pravi pritisak, pokušava da oduzme loptu i ako oduzme loptu ide odmah da završi. Dakle, imamo 2 ekipe koje igraju, ajde da kažem, 2 različite igre, ali nama je ova uvodna igra potrebna za ono što želimo da uradimo na defanzivnoj polovini sa našom ekipom. Dakle, još jednom, 2 različite ekipe, vidite sliku, sad ovo su slova sitna, da ne ulazimo u to. Dakle, to nam je početak i posle toga, vidjet ćete, kad igraju na polovini 11-11, ajde da kažem na neki način tu je gužva. Šta mi hoćemo da uradimo i to mnoge ekipe rade? Mi hoćemo da pomerimo naša 3 napadača preko polovine, dakle da budu na protivničkoj polovini, da bi vezala u sebe 4 odbrambena igrača. Šta smo time dobili? Time smo dobili da smo oterali 4 protivnička igrača na njihovu polovinu, a na našoj polovini da smo ostali 7-6 plus golman. Dakle, mi imamo 8-6 gde mi hoćemo, dakle, ovo je vežba gde radimo naš build-up iz defanzivne zone kad protivnik igra ofanzivni pressing. Dakle, to je cilj ove vežbe. I zato smo pomerili 3 igrača na drugu polovinu i sad ovde pokušavamo u 8-6 da odigramo određeni broj pasova i posle toga da pređemo na probojnost. Znači, vidimo ovde da imamo važnost centralne linije, vežba je dvodelna, vidjet ćete, vezali smo posed i probojnost. Naravno, moramo da koristimo brojčanu prednost i spajamo te principe napada.
Moram da kažem da sam juče bio malo iznenađen da ta brojčana prednost 8-6 nije baš bila iskorišćena najbolje da bi posle toga mogli da pređemo na probojnost. Dakle, kad kažem dvodelna, vidite podelu terena, ovih 7 igrača na defanzivnoj polovini pokušavaju da odigraju određeni broj pasova. Kad to urade, igraju loptu na napadače i posle prelazimo na pravu igru. Dakle, idemo da damo gol. Naravno, protivnik je aktivan, protivnik pokušava da oduzme loptu i ako oduzme loptu, ide odmah u probojnost. Dakle, iz onog poseda prvog na pola terena prešli smo na ovaj, gde smo podelili teren, podelili funkcionalne grupe i imamo, ajde da kažemo, i posed lopte i probojnost u toj jednoj vežbi. Sada, igra središnje zone je mogućnost proboja kroz koridore. Mislim da sistem 3-4-3 je jako dobar što se toga tiče. Jer ako podelimo, vidjet ćete, odnosno ne znam ko će sutra biti na predavanju koje ću imati, ja teren delim na 5 uzdužnih zona. I kad podelimo teren na 5 uzdužnih zona, u rasporedu 3-4-3 mi imamo u svakoj zoni po jednog igrača, dakle imamo nekih 5 kanala kroz koje možemo da probijamo protivničku odbranu. Ideja ove igre, središnje zone, je bila ta i naravno stvaranje oblika, stvaranje trouglova, stvaranje rombova koji su, ajde da kažem, na neki način preteča kombinacija, odnosno nema kombinacije bez toga. I tek kad je napravljen oblik, on nam nudi opciju i sledeći potez. Tako da imali smo ta dva cilja, jedno je 5 ovih koridora koje možemo da probijemo, a drugo je već da moramo da koristimo oblike koji će nam omogućiti kombinaciju. Samo da vam kažem, recimo prvu utakmicu mi smo igrali protiv Republike Irske u Beogradu. Naravno, mi igramo naš sistem. Irska izašla sa 4-3-3 sa Vilanom kao defanzivnim veznim, Henrik i Brady su bili ispred. Mi smo na boku stalno imali višak, pošto u sistemu 3 Bana Ivanović je bio na desnoj strani zajedno sa Rukavinom i Tadić je bio tu. Oni su najčešće imali samo 2 igrača, to je bio McLean i Ward. Dakle, kad mi napravimo taj trougao na jednom delu, trougao na drugom delu, mi dolazimo u brojčanu prednost i to je zaista za njih bilo teško rešivo. Kasnije, odnosno drugo poluvreme, kad su vidjeli da je đavo odneo šalu, prešli su na 6-3-1, tako da je bilo mnogo teže probiti. Ali znači pravljenje trouglova, pravljenje rombova i korišćenje te brojčane prednosti na boku je cilj ove vežbe. Dakle, to izgleda ovako, to je 3-2-1, daju se bodovi za proboj po tom koridoru. Moram da vam kažem, ovo sam samo predstavio vežbu, odnosno igru, da danas jednostavno nećemo imati vremena da uradimo ovu igru središnje zone, jer juče radili smo trening, vidjeli smo kako možemo da ga spakujemo, ne želimo da vas držimo tamo do mraka da bi vidjeli trening, tako da ova vežba jeste u programu, ali nećemo je uraditi danas na terenu. I idemo sada na taj metod trenira kombinacija. Opet, ja sam mišljenja da moraš da ponudiš timu nekoliko kombinacija. Kad kažem kombinacija što se tiče tima, to je nešto gde su vezane sve 3 linije. To podrazumemo kombinacijom, ne da igraju dvojica, 1-2 ili šta ja znam, neki overlap. Dakle, kombinacije tima kako možemo da prođemo kroz protivničku odbranu, da uđemo u završnicu i da završimo. I sada, tu postoji mnogo metoda, svi znate shadow play i verovatno ga i radite. Ja ću ovde raditi taj metod treniranja kombinacija sa pasivnom odbranom. I radit ćemo istovremeno obe ekipe sa jedne i sa druge strane i onako, ako vidite, kako bih rekao, neke novosti u današnjem treningu i ako vas to podstakne na razmišljanje i podstakne da napravite nešto svoje, to je dovoljno. Dakle, uopšte, kako bih rekao, ne tražimo od vas da kažete da je super trening ili šta ja znam, za mene je dovoljno ako vas podstakne na razmišljanje, ako vam pomogne da napravite nešto svoje u odnosu na ovo. Znači, radit ćemo kombinacije gde počinjemo istovremeno sa obe strane. Naravno, imamo unapred pripremljen napad. Imamo organizaciju kao
osnov improvizacije. Ja tako mislim da ekipi prvo moraš da daš jako solidnu organizaciju, kako može da se organizuje napad, pa kad oni to usvoje, onda da im ostaviš prostor za improvizaciju. Po meni, ako ne ideš prvo sa organizacijom, nego odmah krećeš sa improvizacijom, to se zove haos. Pošto se tu ne zna ko pije, ko plaća. Dakle, ja sam tog mišljenja, prvo organizacija, pa onda improvizacija i insistirat ćemo na prvom dodiru. To će nam biti uvod u... to je slika kako izgledaju te mustre napada. Ja ih zovem mustre napada. Izvodimo sa obe strane istovremeno, vidjet ćete to na terenu. I to nam je uvod u tu našu vežbu, dve slobodne zone, odnosno kako ekipa igra na protivničkoj polovini, gde smo prošli sve elemente napada do sada. Imamo 5 koridora, pravimo trouglove, pravimo rombove, napravili smo neke najznačajnije kombinacije i sada idemo da vidimo kakve su naše napadačke veštine, kako stvaramo prilike za postizanje pogotka, kako ćemo završiti obimnu pripremu napada, naravno nadmudriti odbranu i postići pogodak. I tu je napravljena igra sa te dve slobodne zone. Vidite ovih 5 krugova, to su koridori kroz koje možemo da prođemo i kroz koje ćemo pokušati da prolazimo. Tako da, zbog toga što glad je sve veća, ja ću sad završiti i vidimo se u 3 na terenu.